Dobar dan, poštovani gledaci, ovo je emisija intervju u produkciji Balkan Info. Moje ime je Marko Jeremić. Naš današnji gost je gospodin Nikola Đuričko, proslavljeni glumac i član predsjedništva Pokreta slobodnih građana. Gospodine Đuričko, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas naš. Gospodine Đuričko, da li bi mogli za početak da nam objasnite razliku između partije i pokreta? Koja je razlika tačno tu u toj formi? Pa, koliko sam ja shvatio, i ja sam bio jedan od zagovornika toga da Pokret slobodnih građana bude pokret, a ne partija, bar ne u ovoj fazi. Pa čini mi se da pokret prosto može da obuhvati mnogo širi front ljudi. Vi možete biti član neke stranke, biti član pokreta, vi možete biti član nekog drugog pokreta i biti član Pokreta slobodnih građana. Možete biti, izvinjavam se što vas prekidam, možete biti član partije i član pokreta u isto vreme. Tako je, da. Da li neko ko je član, recimo sad Srpske napredne stranke, može da bude član? Pa ja sam siguran da ima nekih članova koji su članovi naši ili simpatizeri čak da su članovi Srpske napredne stranke. Mislim da je to regularno. Ne možete biti u nekim organima pokreta, to se smatra da bi bio faul, ali možete biti sasvim uredno član, možete biti simpatizer, možete čak i učestvovati u radu odbora i tako dalje. Mi se ne libimo da pravimo što veći front ljudi koji dele vrednosti koje mi u pokretu delimo. Da li pokret mora da ima nekog autoriteta, da ne kažem vođu, možda je previše, ali neko ko će tu da... Pa mi pokušavamo, meni se čini, moj angažman je zato tu i ja sam siguran i većine članova i simpatizera i osnivača pokreta i uopšte bilo kojih drugih pokreta koji se na neki način sada pojavljuju na političkoj sceni. A to jeste naša želja da prosto se ohrabrimo svi, da uzmemo hrabro učešće u kreiranju ovog društva. I drugo, svako ko sa nama deli vrednosti, a to su, kako se to kaže, nulta tolerancija prema korupciji, nulta tolerancija prema partijskom zapošljavanju, nulta tolerancija prema protivpravno stečenoj imovini i tako dalje, To su naši prijatelji. Ja bi voleo i naša je želja da mi ukinemo potrebu nas kao ljudi da imamo lidere. Lepo je da imate lidere, nekoga ko vešto ume da sasluša sve svoje pomoćnike i da donese jednu pravu odluku, to je dobro imati. Ali ja ne volim da mi imamo potrebu da budemo ovce i da imamo svog pastira koji će da nas vodi. I vi imate, kod nas se stranke raspadnu zato što neko ne može da podnese što nije više predsednik ili šta ti ja znam. Mi moramo da shvatimo da ne jedan čovek i ne jedna misao, nego da je društvo jedan vrlo komplikovan sistem, puno individua koji ima puno različitih mehanizama koji čuvaju baš to da jedna osoba ne dođe na vlast i ne preuzme svu kontrolu. Jer problem u tome ne samo što ta sad osoba prvo uzurpira opšte društvo kao svoju privatnu svojinu i kao svoje porodično nasledstvo, nego problem je u tome što šta ako ta osoba počne da donosi pogrešne odluke? Ko će da bude taj koji će toj osobi da kaže ne radiš dobro? I mi baš tu sliku imamo. Mi imamo sada jednog vođu koji je okružen obožavaocima, koji stvaraju njemu sliku da je sve idealno, a pritom su glavni izvor korupcije, bezakonja i nepravednog, rekao bih, odnosa koji svi koji nismo članovi SNS osjećamo u ovom društvu. Pa ja mislim da čak i njihovi članovi koji nisu baš visoko u toj piramidi korupcije, da i oni svi osjećaju taj problem. Apropo toga, baš ste jednom izjavili, jednom prilikom ste rekli da u SNS-u ima dosta poštenog sveta, ima puno... Ja sam siguran, mislim, to je nemoguće. Ogroman je broj ljudi s kojima oni barataju. Vi imate potpisnika 650 onih direktora javnih preduzeća koji su morali da potpišu podršku predsedniku. Da pretekne onih 100, apel da bude 650. Pa da, ali dosta je tužno što su oni na taj način prvo ponizili te ljude, čini mi se. Ja sam siguran da je možda njih 200 na tom spisku svojom voljom i nekim svojim stvarno ideološkim, ali svi ostali su nažalost potpisali iz moranja ili zato što će im to nešto doneti. Meni se čini, ja bih voleo da u politici sada ne budu stvari, vama će to nešto privatno doneti, to jest vi ćete nešto preko reda, nego hajde da napravimo da su uslovi za sve jednaki. Meni se čini da smo i mi u nekom još predpolitičkom periodu ove zemlje. Mi zapravo još uvek nemamo vladavinu prava ili imamo, ali ona važi samo za studente fakulteta dramskih umetnosti koje hapse dva momka, a ovamo ne mogu sa Sava Malom da reše slučaj već 20 godina, znate, onda vi morate da gradite sa dozvolama, predsednikovi sinovi ne moraju.
bivši predsjednik neće da izađe iz vile na Dedinju, mislim. I tako dalje, to su neke budalaštine. Primjera ima, da. Pa užasno je primjera koji zaista stvaraju jedan vrlo gorak ukus kod ljudi u ustima i kažu pa ovo ne može da se promeni i onda ljudima pukne kičma i onda oni potpišu i postanu deo tog, rekao bih, jedan pjesnik je to divno rekao, to je ta robska mudrost. Znate, vi sad pokušavate kao rob da nešto budete mudri, ali ključna stvar je da budete slobodni i zato se i ovaj pokret zove pokret slobodnih građana. Ja, čini mi se da mi treba najviše da ohrabrimo ljude da budu slobodni, da shvate da su ulice naše, da su zgrade naše, da su ti direktori, predsjednici državnih kompanija i naše zemlje, da su oni od nas plaćeni i da oni su dužni nama da odgovaraju, a ne da mi budemo njihovi robovi koji poslušno radimo šta oni hoće. Ali gospodine Đuričko, sad kad ste pomenuli slome im kičmu, pa su, ne znam, sa gorkim ukusom ustima potpisali to, podržali vladajuću partiju, moje pitanje je onako logično, čini mi se pitanje, što su to dozvolili sebi? Evo, zašto, na primjer, vi niste Gomila i još nekih drugih ljudi, u stvari ne baš Gomila? Dobro, ja nisam direktor javnog preduzeća. Ali mogli ste da budete da ste htjeli, pretpostavljam. Pa eto, recimo da, možda sam i mogao da budem to, ali ne znam, mene su mama i tata nekako vaspitali, ja imam neki osjećaj u želucu koji mi ne dozvoljava da tu stvar učinim. Ja bih voleo da mi svako od njih ponaosob objasni zašto je to potpisao, da li nešto, koji, ja sam to govorio već puno puta, čini mi se, koju vrednost politike Srpske napredne stranke oni zaista tu prepoznaju pa su zato podržali to. Ne, oni će vam odgovoriti, ali čovječe, ja da nisam podržao, poslali bi mi sa ovu inspekciju ili bi me zamenili, doveli bi mi vršioca dužnosti, VD direktora i uništili bi nešto što ja već 20 godina, ne znam, stvaram. Razumete? I kad je odgovor nečiji egzistencijalistički u tom smislu da njegov je život... Jel onda opravdano je to? Jel onda opravdano u tom slučaju? Nije. Nažalost, nije ni tada opravdano, jer to bi bilo da vi pristajete na reket, a mi smo pristali kao društvo na reket. Znate, ulica priča da 10.000 evra je dovoljno da date, da postanete zaposlen, uključanite se u stranku, to je prva primarna stvar, i onda date 10.000 evra, postajete, dobijate posao i onda dajete 10% nazad u partiju svakog mjeseca od svoje plate. Pa gospodo, to je reket, a pogotovo kada to radi vladajuća partija koja je došla na talasu borbe protiv korupcije, oni su sad ključni izvor korupcije. Evo sad smo imali kako su finansirali. Jedini predsjednički kandidat koji nije pokazao kako se finansirala njegova partija je naš sadašnji predsjednik, koji je pod vrlo sumnjivim okolnostima zapravo postao predsjednik, ali pritom nije teo da nam pokaže kako je finansirao, a puna su mu usta toga. Sve ostali kandidati su pokazali kako su finansirali svoju kampanju. Imali ste testerisanje po njihovim tabloidima. Svaki dinar se gledao i s punim pravom oni mogu to da rade. Ali zašto onda mi kao društvo nemamo pravo da vidimo pobednika kako je potrošio novac? I onda sada kada ih uvati neka nezavisna istraživački novinar i onda oni krenu da viču na njih, da psuju kao što je Vulin se ponašao, kao što se gospodin Vesić ponaša i tako dalje. Oni su državni službenici, oni su dužni da nama polože računa, ne da viču na nas, pogotovo kad ih uvatimo sa rukom u kaci. Onda su dužni da se izvine, a pritom ja mislim da moraju da odgovaraju. A kad ste rekli da SNS, što je istina, da došao na talas u te borbe protiv korupcije, ste im vi poverovali recimo 2012. 13. kad su, da će stvarno biti tu sad neka... Ne znam, ja sam vrlo skeptičan uvijek prema... Od samog starta ste bili skeptični. Pa znate šta, kada neko obožava Srpsku radikalnu stranku godinama i učestvuje u tome i zaista bude jedan od perjanica te politike, ja zaista ne mogu da mu verujem da je sada on pre 4 godine otkrio vrednosti Evropske unije i slobodnog sveta. Nažalost, ja u to ne mogu da poverujem. Ja ne verujem ali niko nije poverovao ni u šta. Razumete, sve se svelo na goli opstanak, gde oni drže polugu, oni drže kutlaču i onda dele kome hoće. Tako je profesor Zec to lepo objasnio. Znači, sve je borba oko kutlače. A niko da se potrudi da kazan možda bude veći ili da se to zaista rasporedi onda onome kome treba. Znate, nego sve svede na to. Evo ovako, recimo vi niste član SNS-a i imate ovu emisiju. Dobro. Ok, koje su vaše šanse da sad ovu vašu emisiju pustite bilo gde drugde? Pogotovo sad kad ja ovako kritički govorim. Realno male. 0,0%, razumete? Dočim, ako biste sad doveli ovde, ne znam, Sinišu Malog ili gospodina Vesića, koji bi pljuvali bilo koga u opoziciju, koji pritom ne samo što pljuju, nego mi nismo mogli prostorije da iznajmimo
razumete, pa da ne pričaju novinari kako se ophode prema njima. Evo, juče predsjednik prvi put nešto malo pokazao solidarnost sa novinarima, ali mislim, vi kad shvatite, onda bi to mogli da pustite da hoćete. Sad vi recimo imate posao stičarnicu. Ok, čovjek me priđe na ulici, bavi se proizvodnjom neke opreme za vojsku, rekao bih. I kaže, Nikola, sad mi je, sam bio na sastanku, kaže mi čovjek, dođi, daj nam 50%, mi ćemo da te uguramo u posao. Neki kaže tamo njihov. Ja kažem, kako da mu date 50% svojih, pa, mislim, svoje da. Zarade, sada da mu dajete, pa kaže, tako su mi rekli. A onda me zovu sad, su me zvali, kaže, bolje ti nama daj 100%, 2-3 godine, mi ćemo da te uvedemo u posao, mi ćemo da namestimo da država mora od tebe da kupuje i ti ćeš posao da budeš boga čovjek, ali 3 godine mi uzimamo tvoje pare. I sad, znate, alternativa tome je jedino da se uspostave neka obična prava. Dakle, ko bude proizvodio bolju opremu i bude imao bolju cenu i kvalitetniju robu nudio, taj bi trebao da pobedi na tenderu za ko će da pravi policiji ili vojsci. A ne ko će da daje, razumete, reket nekome tamo. I dogod mi to kao sistem, to nije pitanje SNS. Nažalost, to je pitanje uopšte sistema. Mi moramo da promenimo sistem i da zauvek podvučemo tu crtu. Da može da se snosi i odgovornost kada nosite državnu funkciju, a ne samo privilegiju, ne samo da se vaša deca obogate, unuci da polo igraju, razumete, a da vi nikada, nikako, nijednog časa niko ne ode u zatvor. Neko mora da ode u zatvor i nekome mora da se oduzme imovina koja je protivpravno stečena. To je jedini način da mi kao društvo kažemo mi ne tolerišemo lopove, mi nećemo da tolerišemo to, mi ćemo da tolerišemo dobre privrednike koji stvarno pošteno i lepo rade. A ne da tolerišemo onoga ko je nas podmazao i na neki način, razumete? Jasno, jasno. Kako sad, recimo, ta sad složena jeli, operacija koja se dešava trenutno u Srbiji i kao što ste rekli nizom godine unazad, kako će to sad da se razreši? Ljudi su, dakle, skroz saterani u ćošak, ne mogu da posluju normalno, ne mogu da funkcionišu, ne smiju da razmišljaju, baš zbog toga da ne bi egzistencijalno bili ugroženi. I sad, kako to razrešiti? Šta da radi običan čovek? Kako da se ohrabri? Vamo ima dete na fakultetu, ima da plati račune, ima, a pritom i to malo para što ima. Znate šta? Zato što je to jedna šarada. I to će, nažalost, da pukne, kao i svaki lažni balon od sapunice. Jer sve što je bazirano na laži, nažalost, ima problem. Što je kratkoročno deluje užasno uzbudljivo, ali dugoročno je to nemoguće, neodrživo. I već imate priliku da se režim petlja sad, te je ova laž, te je ona laž, te imaju ovo, te nije, Vulin je kupio stan, nije, tetka mu je dala, onda sad nije 70, nisu davali po 40.000, socijalno ugrožena kategorija, uplaćuje 40.000 stranci. Kako to? Onda oni operu 2,5 miliona evra. 2,5 miliona. Mi imamo kancelariju za Tomislav Nikolić, ima kancelariju za saradnju s kinom i bivši predsjednik, koja dobija 1 milion evra mesečno. Njih ima 10 u toj kancelariji. Znači oni po 100.000 evra tovare sebi u džep. Po kom osnovu, prijatelji? Znači 12.000 evra godišnje, to je budžet svih institucija za kulturu u svim gradovima cele Srbije ikada, ja mislim. Razumete? To su ozbiljne stvari. E sad, kako to da se razreši? Pa to će se razrešiti tako što privrednik koji je dobio preko tendera da nešto radi, oni će mu uzeti 100% zarade. Pa će onda shvatiti da je učestvovao s đavolom je tikve sadio. Ko s đavolom tikve sadio, glavom se lupaju, kaže izreka stara. I svi će shvatiti da sa đavolom tikve sade. To što vi imate posao i to što dajete 10%, sutra će bude 20%, jer će dođe neki drugi rođac koji sad i ono će da se naplati. I onda ćete vi shvatiti da ste rob, da živite u robskom odnosu i da vas tretiraju kao roba. Nema lepše stvari od slobode i nema teže osvojive stvari od slobode. Ja se nadam i ja mislim da je to jedini lek, jer čovjek može samo da se oslobodi. Kad se jednom oslobodi u svojoj glavi, on je slobodan. I nema više povratka na robovanje, pa makar vam bilo ugrožene egzistencije ovo, ali gledajte, oni imaju 25% podrške, svi zajedno. Sa sve Dačićem, sa celom ekipom. I oni sa 25% podrške u ovom društvu imaju 200% vlasti. Ima 75% nas koji ne volimo njih, koji nismo glasali za njih, koji ne smatramo da dobro rade ovu stvar. E, nas 75% može da se probudi. I ne da može, nego ali mora da se probudi. Ali 50% spava sve vreme, nizom godine unazad. Dobro, oni spavaju, naše je da ih probudimo, da svojim delanjem, evo ja sada upravo se trudim da probudim bar jednog. Nek se jedan probudi, nek kaže, dobro čovječe, stvarno vreme nije u redu ovo. I to nije ništa radikalno, ne traži se od vas da vi sada potrošite svoj život u to.
nego samo da kada dođe jedan dan, kad imate olovku, kad imate pravo da glasate, da malo samo razmislite. Kažete, čekaj, da li ja hoću da glasam za nešto što je sistem piramidalne šeme jezde i dafina, ali znate i svi ti koji su verovali u jezdu i dafinu, znate kako su prošli, pa samo si se oni gore nahranili. Ovi svi dole su prsli. Tako će da bude i sa ovom piramidalnom šemom. Sa svim njihovim pričama. I znate, kada se uvuče taj osjećaj korupcije u društvo, vi više ništa ne verujete. Znači, lampione smo kupili, jel tako? Svetle nam lampioni od marta do marta. Skoro godinu dana svetle lampioni. Da biste pobedili na tenderu za te lampione, morate da budete samo ta firma. Jer uhvatio ih je Krik ili ne znam ko, ih je uhvatio da su odštampali taj flyer, jel, ili kako se to kaže, ponudu te firme, i to su odštampali i rekli na tenderu samo ko ima ove ukrase možda pobedi. I naravno da je pobedila ta firma. Ko je vlasnik te firme? Pa ajde da pogađamo, recimo, sigurno neko ko je blizu SNS. Znači, mi smo sad ovako, ja sam Sherlock Holmes, vi ste moj dragi Watson, i mi ćemo sad za 5 sekundi da stignemo do toga. Razumete? Jasno. Taj sigurno mora da da jedan deo para nazad u partiju, zato što mu je omogućila da to uradi. Ali pošto partija ne može da primi direktno lovu, onda oni uzimaju socijalne slučaje, davaju im po 40.000 dinara, onda oni 40.000 dinara kao uplaćuju SNS-u, jer ga tobože mnogo vole. Razumete? I sada, ali ako to radi partija koja je na vlasti, koja drži policiju, koja drži, oni su uništili sudstvo, mi nemate nezavisne institucije koje bi sad mogle da stanu tome u kraj. I nažalost sve se svelo na to da mi građani moramo da vršimo pritisak na njih. I da kažemo, ovo je grozno, vi kradete, vi ste lopovi. Morate da pokažete kako se finansirate, kako vam se ali finansira. Ali nešto ih ne dotiče to što građani negoduju. Nešto čini nije se... baš, nije baš. Oni drže vrlo pažljivo drže oni sve medije u svojim rukama, oni drže vrlo pažljivo sve u svojim rukama, ali kako vam kažem, istina neminovno ispliva, jer je jako komplikovano lagati. To je užasno složen sistem. To neminovno izbije napolje. Ono što oni rade, oni stalno spinuju i skreću temu, prave nove i nove ove afere i stalno, i sad vi ne stignete. Znači, bilo je to milion evra kao mesečno, kao, jo, majko, oš, evo ti lampioni. Opa, i sad kažu, ti to, lepo je, evo, pa lepi su lampioni. A to lepi su, to je isto spin. To je čuvena priča za ovu... To završi, znači, kad se uvuče taj crv sumnje, onda bi ništa ne vjerovao. I sad stavljaju znakove. Ti kažeš, on mora da je neki njihov rođak kupio ove znakove, i sad, znači, oni asfaltiraju ulicu, ti kažeš, ovo lažu, nešto lažu. Ovo verovatno uzima ovaj, a zašto asfaltiraju ovde, pa zašto je to sad od ovog drugog? Znači, ti više ništa ne veruješ. Oni kad poprave obdanište, neću, ja vama ništa više ne verujem, jer stvarno više ništa ne verujemo, zato što je sve neiskreno. Dakle, fontana na Slavi, lepa je, nije lepa, lepa je, nije lepa. Čuj priču, da li je lepa fontana na Slavi. To je spin priča. Suština tog problema nije da li je lepa ili nije. Problem Slavije nije bio estetski, nego je saobraćajni. Ja nisam saobraćajni inženjer, ali evo, toliko sam provalio. Čak jedna žena na ulici ovako opušteno reče, pa što nismo napravili podzemni prolaz, to bi bilo bolje. Žena nije sigurno saobraćajni inženjer. Na to je Vesić odgovorio, naš gradski menadžer, da su oni razgovarali sa građanima, kaže, građani se boje podzemnih prolaza. Ja ne znam kad su ti sastanci, stvarno, zašto niko od nas nije pozvan na to. Drugo, građani su se bojali i voza u bioskopu. Pa evo sad imamo i 3D bioskop. Tako da to je budalaština. I to je jako komplikovano. Kaže, lepa je fontana, nije lepa. Znači, problem nije estetski. Problem je od toga što fontana je naplaćena 2 miliona evra. Neki ljudi tvrde da može za 200.000 da se kupi takva ista. Znači, neko je uzeo 1.800.000. Sad, na to pitanje, gde je 1.800.000, njihov odgovor je, pa znate, lepa je fontana. Lepa je, jesu. E sad, ja to objašnjavam kad pokušam da prevratim taksistu, svako koji čita Informer. Ja mu kažem, čoveče, to je kao da ti imaš upalu uveta, a ja uzmem ti ono i za 300 evra ti napravim frizuru. I ti kažeš, čovječ, ali mene uvo... Ej, ali baki, ali ti lepše. Ja si lepši sad. Lepši si, nemoj da me zezaš. Šta kažu taksisti? Pa ne, oni vide da sam ja negde u pravu, jer kad tako postaviš stvari, pa nemoj da me zezaš. Da, i drugo, u sred leta su postavili fontanu, sad su u sred sezone, škola, svega, oni kopaju Slavi i zatvorili su. Pritom, svaki put kad prođete, tri radnika puše, jedan kopa, jedan ga gleda. Dakle, više ništa nije, i sad sve postaje sumnjivo. Vama kad se propara jednom ta slika, sve je sumnjivo. Ovi migovi isto. Njih sad više ništa ne znaš, jer sad više zapravo mi kapiramo, pa oni svo vreme kradu. Zapravo o tome se radi. Svaki tunel, svaki pedalj puta je izgleda ukraden.
Jer onog časa kada vi nemate transparentno finansiranje političkih partija, pokojna Verica Barać nam je to objašnjavala 100 puta, tako počinje sistemska korupcija. Svaka sistemska korupcija uništava društvo. Tačka. Gospodin Žiričko, kratke digresije, da li mislite recimo sutra, evo hipotetički govoreći, kad bi Pokret slobodnih građana došao jeli, na vlast i gospodin Janković kao jeli, prvi čovjek, prvi među jednakima, kako vi to volite, kažete, da li mislite da bi se možda vi lično razočarali, da bi se opet nastavilo na neki način? Gledajte, onog časa, kada? Onog časa, ako bi došlo... Jer ljudi kažu obično, ma svi su to isti, da dođe neko sledeće, opet bi isto radi. Tako je. To je isto jedna od stvari koje se ovaj sistem i ovo društvo i ovaj režim, ali ovo je više od režima, ovo je ozbiljan malignitet kao i svaki virus, znate. On jede svog domaćina. Ova Srpska napredna stranka sa svojim pratećim osobljem, ja ne tvrdim svi ljudi, ja zato bi volio da se ogradim i volio bi da probudim svest sigurno poštenog sveta tu, da ne smeju to da dozvole, jer urušava se njihov kredibilitet, drugo učestvuju u kriminalnoj radnji. Korupcija nije prekršaj, to nije način mišljenja, to je kriminalna radnja, razumete? Ako bi došlo do toga da Pokret slobodnih građana se na isti način ponaša kao i bilo koja partija, a to sve partije imaju danas problem sa tim, je netransparentno finansiranje. Odatle ide sva korupcija. Onog časa kad se to desi, ja ću prvi sebe da zadavim, a pritom ću javno to da kažem i da se borim protiv toga. Ja bih volio da mi svi kao individue nastupamo. Jer gledajte, neki dobri čovjek iz Srpske napredne stranke prijavio neku vrstu korupcije, da li u Nišu ili gde, ne znam gde, da ga ne bi zadavili, ne smem ni da kažem. Dobro. On je to prijavio. Njemu je stiglo iz SNS da ima opomenu pred isključenje. Jer idući put kad bude govorio protiv partije, leti napolje. Čekajte, ne može vaša partija da bude iznad zakona, ne može vaša partija da bude iznad dobrobiti građana Srbije. Ona ne može da bude iznad zdravog razuma. Može, ali onda ste vi mafija, a ne partija koja treba da uređuje politički život jedne zemlje. Razumete? Znači, ne sme to da bude iznad morala i ne sme to da bude iznad zakona. Ma koliko da i onog časa kad se to desi, ja se kunem, ja lično i mi svi članovi, osnivači i tako dalje i svi ljudi koji dele s nama vrednosti i koji će s nama, nadam se, biti u nekom frontu protiv ove korumpirane vlasti, mi ćemo svi svojim imenom i prezimenom da garantujemo da mi moramo da promenimo sistem, da je to jedina stvar koju mi možemo da uradimo. Mi ne možemo ništa, mi još nismo stigli do toga da ćemo budemo levo, desno, srednje ili ovo. Znači samo, ne možemo da imamo fair tender za lampice u Beogradu. Ne može tako. Znači da i vi i ja možemo da kupimo lampice, pa da kupimo jeftinije, lepše, pa da bude fair. Ili da vi i ja, evo, mi hoćemo da pravimo opremu za vojsku i policiju. Ok, a ne da neko meni daje, ja da dajem 50%, a me ti uguraš u to. Pa šta mislite kako je s udžbenicima? Kako je sa bilo autobusom, s šrafovima, bilo čim u ovoj zemlji? Razumete? Ako je sve podložno korupciji, onda sve postaje vrlo sumnjivo i ništa više nije stvarno. I samim tim koji signal vi šaljete ovim ljudima ovde, pa ili se uključi u mafiju, jel, postani deo te mafije, ili, brate, pakuj kofere i briši. I druga stvar, svi su isti. To će uvek biti tako. Najbolje da ti budeš depresivan, da sediš kući i piješ bensedine, a mi ćemo prodajemo tebi lampice 6 meseci godišnje, vidiš što ti je lepa fontana, što ne bi imao milion evra. Čuti, može da bude i gore. Zamisli šta si ti je DOS uradio. Ja ću nas kako podsjeti. Se čini ta priča? Žuti, oni su krivi za ovo stanje. Pa ja ne znam, Vesić je bio u Demokratskoj stranci, koliko sam čuo i Siniša Mali, mada se ja njega ne sjećam sa ulica kad smo protestovali. Tako da, nemam pojma, mislim, to je budalaština, to je, ja sam čuo nekog penzionera. Oni su uništili zemlju posle 5. oktobra. Ja ću da podsjetim tog penzionera, da tad nije bilo penzija, devizna štednja je pojedena, imali ste sankcije, bili ste izbačeni iz Ujedinjenih nacija. Taj isti DOS je 5. oktobra zajedno sa slobodnim građanima na ulicama vratio Jugoslaviju tada u Ujedinjene nacije. Vratio, skinuo sve sankcije, otpisao nam dug, vratio, do tog duga je Zoran Đinđić krenuo vraća deviznu štednju koju je Sloba Milošević potrošio na metkove. Eto. A šta mislite vi o 6. oktobru koji nije bio? Jel ste vi razočarani 5. oktobarac? Pa to je, možete vi da budete razočarani do ujutru, mislim. Ja nisam razočaran 5. oktobrom, ja sam razočaran za 6. oktobru. Za 6. Pa jesam, ali znate, vi opet to stavljaju na teret Zoranu Đinđiću. Ja mislim da to baš žešće nije fair, jer ja ću vam, jedna od žrtava 5. oktobra je zapravo Zoran Đinđić koji je ubijen
zato što 6. oktobar se nije dogodio, mi niste imali ilustraciju, da mi sad ne bi pričali o Ivici Dačiću, o Vulinu i o Aleksandru Vučiću, mislim, ne bi mogli da pričamo o njima, jer bi njima bilo, oni bi bili prosto sklonjeni iz javnog života, oni bi mogli da budu privatna lica, slobodno da šetaju gradom Čikagom, da rade šta god hoće, ali ne bi mogli da budu javna funkcija, zaista. Mi to nismo uradili, mi nismo transformisali ni državnu bezbednost, mislim da je to isto bio veliki problem i nismo podvukli crtu šta je bilo i da onda počnemo da pravimo novi dil sa našim komšijama i Albancima i Hrvatima i Bosancima i Mađarima i s kim god. Jer razumete, ako vama Šajnović je u glavnom odboru SPS-a, a Momčilo Krajišnjak u glavnom odboru Srpske napredne stranke, oni su ljudi odležali po 20 godina sada zbog nečovečnog ponašanja i progona i ne znam čega sve ne. Mislim, to je vrlo loš signal za sve naše komšije. Kako vi mislite da se pomirite s nekim kad je vaš, a evo danas Vulin oduševljeno, kaže zašto ljudi koji su isto ležali u Hagu zbog nečovečnog postupanja i progona Albanaca, zašto ne mogu da predaju na Akademiji vojnoj? Pa ne mogu, Vuline, Aleksandre, ne mogu, zato što je to moralna prevashodna stvar. Oni su možda dobri ljudi, možda su oni nepravednim spletom okolnosti komandni kažnjeni ili nisu ili šta ti ja znam, ali sud je odredio da su oni kažnjeni, znači otidite, pogledajte šta im se stavlja na teret i vidjet ćete da stvarno ja ne bih volio da nijednog našeg oficira, oni bilo šta obučavaju. Oni mogu da se sretnu u nekom privatnom razgovoru, mogu da popiju kafu s njima i da budu porodični prijatelji, ja nemam ništa protiv toga. Ali zaista ne mislim da naša vojska treba da gaji svoju kontinuitet sa nekim ko je osuđen za progon. Da vas vratim samo na ovu aktualnu situaciju, malo ovo smo napravili digresiju jednu. Kako gledate na vaše kolege koji su podržali Aleksandra Vučića i Srpsku naprednu stranku? Tu se dosta govorilo. Pa ja ne znam koje su to kolege u principu. Mislim, tu ima dva, tri čoveka. Da, veoma mali broj. Da. Pa eto, ja ću opet da se vratim. Ja ne sporim njihovu, ja se nadam u iskrenu njihovu želju i veru da tu nešto oni mogu da postignu, da su oni iz najbolje namere i časne namere ušli u sve to. Ali ono što ja moram da im zamerim, meni se čini da su u tome i dalje ili su možda i u to ušli isključivo zbog nekog ličnog malog interesa koji je takav, ovakav, koji može da se pretvori u vašoj glavi u neki veći interes i tako dalje, ali interes. Ja u Pokret slobodnih građana nisam ušao ni iz kakvog interesa, moj život je čak i suviše u redu, ja ovo sebi samo odmažem, bar tako moja supruga smatra i upravo je. Sigurno, da. Pa da, zato što ovo meni neće doneti ništa dobro, ali ja se nadam da će u ovom gradu i ovoj zemlji nešto dobro doneti ako bar mi slobodni građani koji možemo još uvek da odolimo i pokažemo neku vrstu dostojanstva i neku vrstu digniteta. Moje kolege koji su podržali SNS, bojim se da su izgubili tu vrstu kredibiliteta jer su tu iz ličnog razloga. Doneće im ovo, ili će im doneti ono, ili će stići na neku funkciju ili šta ti ja znam. Ali koja je to vrednost? A ja sam ovde pominjao recimo slobodu, jednakost, prava za sve i tako dalje. Ali evo recimo te vaše kolege ili taj neki vaš kolega koji je tu najistaknutiji, on je i prethodnog nekog lidera podržao, evo sad je podržao ovo, možda će pa i sledeće. Su... Da. I on uspeva, mislim. Pa nema tu sad da nešto... Niko nije rekao... Ja verujem u to da sve moje kolege i svi slobodni građani ovog grada i ove zemlje imaju pravo da podrže koga hoće u svojim političkim uverenjima. Imaju pravo i da se razočaraju, imaju pravo da u jednom momentu kažu mislio sam da to ide dobrim pravcem i nije otišlo u dobrom pravcu, razočaran sam. I ja sam siguran da će se to i desiti. Ja samo kažem, ako vama je jedini motiv to što ste ucenjeni ili jedini je motiv da ćete možda imati više prođe za poslove i lakše ćete neke stvari da završite privatno, to nije dovoljan motiv po meni da se podrži neka politička opcija. Da li mislite da će Aleksandar Vučić podneti ostavku na mesto predsednika SNS-a? Pa nemam pojma. Ja mislim da neće, zato što da je on to hteo, on bi to uradio odmah. Ali ja bih voleo da on to uradi, jer dok god on to ne uradi, ja stvarno njega ne doživljam kao našeg predsjednika. On je predsjednik Srpske napredne stranke prevashodno i on se tako i ponaša. Njima je partija iznad Srbije, njima je partija iznad zakona, njima je partija iznad svih moralnih, ljudskih i bilo kojih načela. I to je jako opasno. Kako komentarišete rad predsjednice sad vlade, premijerke Ane Brnabić? Ane, pa to je, meni se čini da je to sve, još uvek se predsjednik javlja na sva pitanja, on odgovara na sva pitanja, on se sreće s privrednicima, otvara, zatvara fabrike, obdaništa,
On se pita za skijališta, za grejnu sezonu, za lampice, on se pita za sve. I to je njihov taj feudalni pristup životu i politici. Oni vole kneza i mi imamo kneza i svi ljube papuču knezu. A zašto je gospođica Brnabić pristala da onda učestvuje tako u toj... Pa ja isto mislim da ja verujem u njene dobre namere i njenu želju da zaista ima utisak da nešto radi, ali kada bi se možda malo odaljila iz svega toga, videla bi da je prosto iskorišćena kao marioneta, kao i pogotovo to da se ne da ni jednoj struji u SNS-u da ima premijera. Znači, odgovor je nisu oni odabrali nju, nego nisu hteli nikog drugog da odaberu. Gospodine Đuričko, vi se duži niz godina zalažete jeli, za ulazak Srbije u Evropsku uniju, za te vrednosti koje reprezentuje Evropska unija. Kako vam se čini odnos Evropske unije prema gospodinu Vučiću? Čini se da on ima i tekako jaku podršku od Zapada. I pa to se predstavlja ovde kao neviđena, mislim, to je taj malo građanski pristup. Znate, nekoga je potapšao po ramenu i onda imate na dnevniku 20 minuta, neviđeno su ga tapšali po ramenu. A onda 20 minuta kasnije imate kako oni odgovaraju njima, nećemo se mi saginjati, neće nas. I imate stalno taj unutrašnji i spoljni sistem. Imate, sve su vesti u principu za unutra, a napolju oni se ponašaju kako moraju da se ponašaju. Ali kako se Evropska unija ponaša? Pa Evropska unija se ponaša kao prema, recimo, inače prema Srbiji se ponaša, po meni je to strašno uvredljivo, ali to je zato što smo se mi tako postavili. Dakle, oni se ponašaju prema nama kako se mi ponašamo, realno. I oni se ponašaju prema nama kao prema nekom bivšem narkomanu, recimo, koji je sada krao, tukao i sve zbog heroina, e sad je prestao da koristi heroin, malo pije, ali ne krade više. I ti si iz fazona, super, druže, jel si dobro, dobro ti ide, dobro, znači ideš na terapiju, uzimaš lekove, jel? Sve, znači, bit će super. Onog dana kad se budeš skroz skino sa svega, ti ćeš doći i bit ćeš deo našeg društva i tako dalje. Samo nemoj da biješ ženu, nemoj da biješ decu. Ali su to sve, znate, mi ne delimo te vrednosti. Oni ne dele te vrednosti, dubinski ih ne dele. Dakle, njima je jednakost, jednaki svi pred zakonom, manjinska prava, zaštitnik građana, Šabićeva pozicija, to nam je sve Evropska unija donela. Nisu to naši dobri ni demokrate pre toga, ni SNS, nisu oni uveli te institucije, nego Evropska unija nam je uvela te institucije. Evropska unija nam je objasnila da ne može da se bije žena i dete. A mi smo to doživjeli kao jao i majko, kao da čekaš da gosti odu. E, sad kad gosti odu, onda ćemo mi da se vratimo na tambure. Pa dobro, nismo baš možda ni mi toliko sada bi... Pa ja ne mislim da smo mi, vi i ja, ali naša vrhuška zaista. Mislim, oni ljudi, njihove vrednosti su, oni su voleli Vojislava Šešelja do prekjuče. Razumete, oni su skidali tavlu Ratka Mladića i stavljali... Đinđića i stavljali Ratka Mladića. Razumete? Oni su nož, žica, srebrenica. Ali sad dižu spomenik Zoranu Đinđiću. Pa mislim, da, dižu, jeste, dižu spomenik Zoranu Đinđiću. Čini mi se da je supruga pokrenjera podržava to. Pa dobro, naravno da jeste, zato što ne da treba da ima spomenik, mislim, nego zaista ja mislim da to je jedini trenutak sreće u ovoj Srbiji bilo kad smo doživjeli platonistički ideal da nam filozof bude vođa, naš, ne vođa, nego premijer, nije čak ni predsednik, jel? Pa dogod su ovi pravnici, nešto nam ne ide, rekao bih. Nam treba ponovno filozof. Ali to je... Pravnik je gospodin Janković. Pa jeste, jeste. Znači, ne bi bilo dobro. Pa naravno, ali što se, kako ti kažem, ja bih zaista volio da nađemo nekog filozofa. Nama treba neko ko će... Nama trebaju svi ljudi. Nama trebaju šumari i zidari. Nama treba bilo ko hoće bilo čega da se dohvati u ovoj Srbiji. Jer s ove druge strane njihove imate oportuniste i imate ljude koji su beskrupulozni, koji su bili u SPS-u, u DS-u, u SNS-u, GS-u, DRP-u-su, svemu SUS-u, BUS-u-su bili, samo ne bili ugurali svoje dupe negdje i ne bili drpali lovu. Razumete? I mi moramo da stanemo tom društvu na kraj. A drugo njima određeni pošteni ljudi u tom SNS-u, pretpostavljam, daju legitimitet. Znači vi stojite tamo, nešto glasate i sve, a neko drpa. Čije su lampice? Pitajte ih. Čije su, evo, nek mi reše. Zašto ne može Sava Mala se reši? Zašto ne može? Pa ne može, zato što su oni oteli deo Beograda, to je sad njihovo i to je sad, ne može, to će mi kroz ogradu da gledamo. Da li mislite da je Zapad na neki način licemeran zbog poruka kojih šalje ne oglašava se u slobodi medija? Ja mislim da nisu, oni su ljudi pragmatični, oni se ponašaju prema nama, kažem vam, eto, kao prema pijanom rođaku koji je to malo se sabrao i sad su kao, vidi, super je, pa znaš da je on juče tuko ženu, on je juče povraćao po podu i krao lovu, vidi ga kako je super sad. Ali ja stvarno mislim da Srbija ne sme da dozvoli da bude musav i strikoje.
Ja mislim da je Srbija ono kraljica, davno je zaspala, samo treba da se probudi. Kako gledate na situaciju recimo na Kosovu? Znam da je sad možda krupna tema za ovakav razgovor, ali Pokret slobodnih građana je Olivera Ivanovića podržao, čini mi se, na predstojećim lokalnim izborima. Ja sad to mogu da govorim u moje ime, zato što su to vrlo delikatne, ako možete, delikatne da, teme. Pa meni se čini da smo mi još pre 10 godina bili na ovom istom mestu kada se nudilo srpskoj manjini na Kosovu da uđe u institucije. Ja ću vas podsjetiti da u Vukovaru je bila slična priča i sada HDZ i srpska manjina drže vlast u Vukovaru. Tako će isto biti na Kosovu. Ko bude imao manjinu srpsku, imaće i vlast na Kosovu. To je, takva je opcija zaista. Rada Trajković se 100 puta rekla, gospodo, kad god vi krenete se busate u grudi nacionalističke po Srbiji, po Beogradu najčešće, po Dedinju najčešće, kaže, nama deca hamerom idu u školu. Pa sad vi vidite. Dakle, situacija na Kosovu je situacija na Kosovu. I najbolje pitate dole ljude na Kosovu kako je dole. Razumete? I kako je stvarno živeti dole. I koliko je zapravo teško i komplikovano. I mi umjesto da im pružimo podršku da se politički organizuju i da probaju na neki način da sačuvaju svoj život mali u vrlo specifičnim uslovima koje smo im mi ostavili, mi sada to pravimo da samo SNS-ova lista može da bude na odje i sad odjednom Oliver Ivanović koji je bio kao super, odjednom više nije super zato što nije SNS-ova struja. Znači, pazite se, uvek kad pomenu Kosovo, pazite se, oni opet nešto drpaju. Opet je nešto, negde tu, negde neka lova ide. Sećate se šta smo ih uvatili za kamione, akcize, za sve. Dakle, vrlo je komplikovano. Bio onaj Eden von Horvath, čuveni pisac, kaže kako krenuo patriotizmu, a ja se uvatim za novčanik. Dobro. Pre nego što vam postavim neka pitanja koje je publika poslala, moram da vas pitam kratko za beogradske izbore. Šta mislite, da će to biti kraj eventualno vladavine, početak kraja, kako to vole neki da kažu? Pa znate šta, pošto sad naš predsjednik, veliki mislilac i nosilac svih odgovornih i neodgovornih funkcija u ovoj zemlji, on će da odluči proviđenjem kada će da budu izbori. I onda će on da donese tu odluku u odnosu na korist za svoju stranku. I to je opet, mi smo svi robovi sada jedne stranke. Ja samo ne bih voleo da više nikad budemo robovi ni jedne stranke. Bili smo za vreme komunizma, ljudi tvrde, robovi neke stranke, pa su tvrdili da je Demokratska stranka doživjela svoje, mada tad je bio svi, opet su i SPS je ta isti bio s njim u vlasti, ako ćemo iskreno. Dakle, hoću kažem, mi smo stalno robovi neke partije. Ja sam siguran da će taj trenutak doći i da će on sigurno krenuti iz gradova. Jer tako i Sloba pao, sećate se, slobodni gradovi, Niš, Valjevo, Čačak, Užice, Novi Sad, idemo. I tako će i da idu, tako će i da padaju, jer će prvo ljudi koji čitaju novine, koji razgovaraju jedni s drugima, koji imaju kičmu, koji su građani, koji idu ulicom, pa dođu na trg, pa kažu, ja ne mislim tako, ja mislim tako, šta ti lažeš, jel ovi kradu, ko krade, ajde dokaži, evo sad ću ti pokažem. I to se zove demokratija, na ulicama, na trgovima, tu će i da počne. Tu će da počne i tu će da se završi. Ja se samo nadam da ovaj put moramo zauvek da podvučemo crtu i da ne dozvolimo više nikada ni jednoj partiji da nas maltretira, da teroriše čitavo društvo zbog svog profita. Dakle, mislite da u Beogradu može da se dogodi promjena? Sad, pa ja opet ću se vratim, oni s 25% podrške imaju 100-200% vlasti. Znači, ajde da animiramo još jednog nek izađe. Kako vam se čini ideja da opozicija ide u jednoj koloni? Pa to su opet spinovi kojim se oni bave. Dakle, vi opoziciju šutirate po ceo dan, svaki dan ih maltretirate, svaki dan ide, svi oni idu po svim njihovim televizijama i pričaju najgore o opoziciji i onda kao, ja ćete idete u jednoj koloni, dve kolone. Dakle, vrlo je komplikovano, ja kad bi seo, mi kada sednete s nekim iz bilo koje druge opozicione, da kažemo, priče, mi za sada isključivo se prave dogovori o minimumu tehničke koalicije. Dakle, mi moramo da brojimo glasove, da pazimo da ne ukradu, jer će oni to sigurno teti da urade. To je ono o čemu se mi bavimo. Borimo se da se izborimo za fair uslove, da imamo televiziju, da svi možemo zajedno da iznosimo svoj program i da građani onda slobodno biraju. Ako ne budu fair uslovi, da li je bojkot rešenje? Ma ja ne znam šta će biti rešenje, ja bih kao volio da se suočimo s Mostom kad dođemo kod njega, znaš. Ne mogu sada da nagađam šta, kakva će reakcija da bude, ali ja ne mogu da pristanem da mi ne možemo da izborimo fair uslove demokratske, to smo jednom izborili. Pa ne možemo stalno ići unazad, ne možemo mi sad stalno, na svakih 10 godina dođe neki harambaša, sedne nam na grbaču i sad opet moramo da ga ubeđujemo da to neće da prođe. Dakle, ja mislim da mi moramo, i ono čime se mi bavimo isključivo u ovoj fazi je da imamo fair izbore, da imamo fair tretman u novinama, da imamo fair tretman da oni ne zloupotrebljavaju svoje položaje, da oni otvaraju mostove, oni sve penale
Zato radovi stoje i čekaju. Zato što oni penale da ovaj gazda kaže sad i onda paf, idu baloni, onda on ide seče, otvara. Tako će biti pred izbore, mnogi kažu. Pa znam, ali to je ako ste vi totalno se rodili juče ujutru, razumete. Ja mislim da je ovde u Srbiji su ljudi već dovoljno navežbani, mi smo se nagledali raznih budala i finog sveta i ovakvog i onakvog. I mi već sad znamo šta je šta i mislim da ne mogu više nikog da prevare. Oni mogu da nas plaše, oni mogu da stvaraju utisak, oni moraju da stvaraju sebi utisak i oni moraju njemu da stvaraju utisak da je sve u redu, jer ako on pošizi, onda on viče od njih, oni to ne vole. Kako vam se čini gospodin Đilas kao eventualno neki, da ne kažem zajednički kandidat svih, ali jedne recimo opcije, možda i Pokreta slobodnih građana? Pa bilo je tu sad, imate za i protiv, možete reći, meni su... Jel smete vi recimo da kažete da li ste za i protiv kao individua u okviru Pokreta? Pa ja mogu da kažem da ono što je Dragan Đilas radi u Beogradu, ja sam se s nekim stvarima baš slagao i bio sam vrlo zadovoljan njegovim radom i njegovim timom i s nekim stvarima se duboko nisam slagao, pogotovo u kulturi, u odnosu prema pozorištima i tako dalje, tu je zaista podbacio. Ali ove druge stvari, mislim, se uvati u koštac s vrlo teškim problemom Roma tamo ispod onog mosta, sećate se, onog naselja divljeg. To je vrlo delikatna tema, nepopularna i tako dalje. Ali njega dalje. Su recimo govorili za njega da je Vučić u malom, da je Vučić u Beogradu, da ne voli ni on previše kritiku, da ne voli slobodu medija. Ja ne znam, koliko sam ja upoznao gospodina Đilasa, nije... Pa ima i onu izjavu oko gej parade, ako se sećate, ne znam da li sećate toga. Moguće da... Da je to nepotrebno u gradu, da to dovodi do ruše. Jeste, moguće da... Mada ja se sad, kada, kako vam kažem, čim njega toliko napadaju, ja ga sve više volim. Eto, tako ozbiljno vam kažem. Znači, kako krenu nekoga Informer i ovi njihovi tabloidi da napadaju, ja sam siguran da taj čovjek, znači, oni njega doživljavaju kao opasnost, samim tim ja sam siguran da... Da li mislite da mu zaista prete hapšenjem, kao što izjavio, čini mi se baš jutros? Pa pazi, ja nisam, ne mogu da tvrdim to pouzdano, niti znam, ali ja sam siguran da, znate, kada nekome dirnete u protivpravno stečenu imovinu, razumete, kad dođete kod Al Capone i da mu sad plenite njegove automobile i bunde, onda on vadi mitraljez. Tako da ja pretpostavljam da i ovi isto neće biti ni malo friendly kad mi krenemo da tražimo poreklo njihove imovine. Pa videli ste Vulin kako je trapavo i vulgarno i agresivno prilično reagovao na pitanje, na nešto da su ga uvatili ipak flagrantno. Otkud vam novci? Ja sad zamislite kad mi krenemo da pitamo sve njih odakle vam novci, odakle ti 6 restorana, kako je moguće da sad ti držiš baš sve i tako dalje i tako bliže. Oni neće biti sigurno drugarski i moguće da će pokušati na silne načine da uplaše sve činioce. Dakle, vi kažete sutra ja bih voleo da budem član Pokreta slobodnih građana, voleo bih da se aktiviram, važi, vidjet ćete da će krenuti nešto s vašom emisijom, da bude žešće problem, neće vam više teti da iznajmite ovo, neko od ovih dobrih ljudi što vam pomaže će da vas izda i svašta može da se desi. Zaista, znači najobičniji razgovor sa bilo kim, mi možemo da razgovaramo, mi smo imali neke platforme oko ovoga za kulturu i tako dalje, nekog plana koje je Ministarstvo kulture, nešto smo čitali zajedno sa Nezavisnom scenom, sa ovom. To se odmah kreću napadi po novinama, vrlo diskretno, ali užasno vode računa šta radimo mi. I to mene užasno sokoli, znači da smo na dobrom tragu, jer ako se lopovi vas se plaše, znači da nešto dobro radi. Gospodine Đuričko, na samom kraju intervjua, pošto nemate više vremena i moramo da završamo, samo par pitanja gledalaca, što kraće, molim vas. Jedan gledalac pita, da li je gospodina Đurička sramota što je učestvovao u projektu Anđeline Jolie i šta misli o stavu mnogih kolega koji su odbili da učestvuju u tom projektu po pročitanom scenariju? Evo ovako, prvo mnogo je pitanja stiglo na tu temu. Znam, zato što je to jedan spin isto koje oni sad pokušavaju mene uvijek da diskredituju gde god se ja pojavim i kad kažem da su oni lopovi da kradu, onda oni kažu ti si snimao sa Anđelinom Jolie. Dakle, prva stvar, nijedan moj kolega nije odbio zato što je pročitao scenariju, nego su bili odbijeni. Naknadno su oni doneli izjavu u tome da su oni kao čitali scenariju, pa su zato odbili. To nije tačno. I ja mogu da ih pozovem, ako hoćete lično, da se sretnemo, teta tete, da to razrešavamo. Ali to je banalno. Druga stvar, film vam se možda nije dopao, to jest njima se nije dopao, do Bujrum ne morate ga gledati. Gledajte u zid, promenite kanal, gledajte nešto drugo. Treća stvar, film ne govori da je faktografski precizan, to nije istorijski film, to je fiction film. Ko je nastao? Na bazi razgovora Anđeline Jolie, koja je tada bila zaštitnik, ambasador dobre volje Ujedinjenih nacija, ona je razgovarala sa žrtvama, ženama, uglavnom ženama, u Bosni.
i muslimanskim ženama i da kažemo ženama koje su pripadale srpskoj zajednici i hrvatskoj zajednici i uopšte sa ženama. Njena je osnovna teza bila da su žene vrlo tiho bile jedna od najvećih žrtava tog rata. I ona je tim filmom pokušavala i uspela je u Nemačkoj, Engleskoj, ja mislim i da li u Francuskoj, da se dovede da u ratnoj zoni silovanje se smatra ratnim zločinom. Ranije je silovanje bilo ništa. To je kao zabava za vojnike. Eto. Tako da... A da li vi mislite, recimo, ja se, ja se ne stidim. Ja, šta? Da ste učestvovali u nekoj antisrpskoj propagandi, da ste dali doprinos... Pa ja mislim da je taj koji je držao logor za žene učestvovao u antisrpskoj propagandi. A ja što sam snimao film u kome se to pominje, ja ne mogu da učestvujem u toj propagandi, zaista. Ja, ako je neko osuđen na 20 godina zbog progona civila i maltretiranja žena, to je antisrpska propaganda. A ja što sam snimao film, zaista ja ne mogu kako da to mislite, da recimo, evo... Ili hoćete da učestvujem u srpskoj propagandi? Ne razumijem koje bi ne, bio... Ne, ja neću ni u jednom pa propagandi ne, da ne, ja sam to pitan njih, to koje bi bio, šta bi bio kontra? Propaganda nije dobra generalna. Pa naravno, ja ne bi učestvovao ni u jednom propagandu. Ali šta propagandu. Biste, recimo, hollywoodska produkcija, da li ona sad... Pa oni ljudi imaju malo, ja, znam šta ćeš da me pitaš, izvini, ja te prekidam, ali to je, oni imaju malo klišizirano i vi imate uvek neki tamo ludi Arapini da s bombom se dignu u vazduh, u jednom momentu su to Rusi, onda budemo malo i mi, budu neki Bosanci, zove se Ratko Karadžić ili tako dalje, nešto, da. Ali to je Hollywood. Kako vam kažem, oni su godinama Indijance prikazivali loše. Ali neki ljudi formiraju svoj stav baš na osnovu tih, čini mi se, filmova, koji nisu toliko upućeni. Pa ja zaista, ako neko formira svoj stav po tome što gleda filmove, onda će onda ubeđen da Transformersi postoje, razumete, da Harry Potter ide u školu tako što se udari u zid i prođe na stanicu. Dobro, ne baš takve filmove. Pa razumete, ali ako me pomenete Hollywood, ja ću vam kažem Spider-Man, je li on Srbin sad, šta je, to, mislim, razumete, to je besmisleno. Drugo, ja zaista mislim da je ta žena pokušala nešto što je bilo lep gest. Ona je pokušala da i mi Bosanci zajedno snimimo jedan film koji se nas tiče. Ja ću vas podsjetiti da u tom filmu glavni junak je Srbin koji spašava jednu muslimansku ženu i drži u sobi koja je delimično, to je istinita priča koju je ona čula. Dakle, ima puno tu slojeva. Ja igram čoveka koji ima porodicu koja nije nikome ništa nažalost učinio, koga su NATO bombe ubile. Dakle, ako biste malo pažljivije gledali, videli biste da je ona pokušala da sve dobre i loše strane tog rata nekako izvede na videlo i da prosto pokaže da je bilo i dobrih stvari i loših stvari i na jednoj strani i na drugoj strani zbog toga što se kod nas negira uopšte postojanje tog rata i uopšte ne sme kritički da se priča o tome. Ja sam stavljen na stranu srama i ona naravno, a pritom se to uvek koristi da se ja diskreditujem kao snimao si s Angelinom Jolie. Često da, to pominjete. Da, snimao sam s Angelinom Jolie. A da li recimo s ove distance... Snimao sam i s Brad Pittom, snimao sam i sa Gagom Nikolićem, snimao sam i sa Batom Živinovićem, ja sam snimao film s puno poznatog sveta koji se bave filmom. Da, sad recimo s ove distance kad pogledate, da li biste opet učestvali, samo kratko ovako, u tome, da li vam više donijelo? Ja nisam jednog momenta zažalio, ja stvarno neću da me tapše po ramenu neki čovjek koji je zadojen nacionalizmom i koji smatra da treba silovati muslimanske žene ili nemam pojma i da je bilo super opsada Sarajeva od 3 godine, da je to kao vrhunska stvar. Jasno, evo imamo još par pitanja. Koja uloga mu je pala najteža, koja najlakše, ako možete sad ovako što se kaže? Ma nema, pa nešto kako sve su, kad ne znaš šta radiš, onda je teško, kad znaš šta radiš, kad si siguran u sebi, onda uživanje. Da. Da li mu je usled političkog progona smanjen broj predloženih uloga, primetno je manje prisutan? Pa jeste, ne znam sad, ja mogu da uđem već, to je sad već na ivici paranoje, neke stvari nisam mogu da nastupam u Domu omladine, to mi je jasno rečeno zbog čega je, moguće da me ne zovu za određene stvari, ali znate šta, ja kažem opet, ja mogu da budem možda i na onoj listi 650 potpisnika i vi biste sad pričali s nekim drugim, ali ja bi se osjećao da sam izdao neke, zaista neku duboku moralnu vertikalu koju mislim da imam kao čovjek. Zašto se ne okupe svi glumci i ne povedu bunt protiv Aleksandra Vučića? Pitanje, svi glumci. Mogu i pekari. Pa treba, nije više pitanje glumaca, to je sad pitanje i rudara, policajaca, vojnika, to je pitanje zdravog razuma, to je pitanje učiteljica. Građana. I tu nema šta vi da se bunite. Znači, samo moramo da vršimo pritisak kad ih vidimo ovako sa rukom u medu. Moramo se bunimo na to, moramo da reagujemo, moramo pažljivo da čitamo informacije jer oni spinuju stvari, oni strašno prave veliku kakofoniju. I treća stvar, nemojte da vas plaše politikom. Politika je za ljude. Slobodni ljudi treba da učestvuju u politici. Uključite se u neki front lokalni, nađite neke prijatelje, istomišljenike, probajte da sredite žardinjere u svom ulazu, probajte da sredite interfon u svojoj zgradi, probajte nešto da promenite.
To je za početak. A onda ćemo svakako, vidjet ćete kako će skrenuti da se para sve. Jasno. Gde samo pronalaziš snagu, volju, htenje da probaš da nešto bolje uradiš za zemlju večitu, za zemlju večito gladnu krvi svoje dece, pita. O, majčice moja, da. Pa dobro, dosta je to ovako dramatično. Postavljamo pitanja, nažalost, mislim da i... Da tako je, pročitao sam baš kako je u početku. Nažalost, to jeste istina, neka tužno, tako zvuči. Pa ja se nadam da više stvarno krv naše dece nikad neće doći na tapet i da smo sad tu lekciju jednom za uvek naučili. A gde nalazim energiju? Pa eto, dovoljno mi da pogledam lampione iznad grada koji su u novembru upaljeni, a skinuće nam ih u junu. Eto, odem do lepe fontane na Slavi koju nemaš se prođe. Vozio sam sada decu 2 sata od škole do kuće, pa eto, tu nalazim snagu. Odlično. Oni me naprave u meni. Komu je bio idol dok je bio klinja? Pa bio mi je Gaga Nikolić, mi je bio veliki idol svako. Prle, to je tad bilo to. Da li mu je okej što su Hrvatska federacija i Kosovo etnički očišćeni od Srba i što su milioni izbeglica i tone osiromašenog uranijuma u Srbiji, pita jedan gledalac? Pa to je... Da li je to okej? Ne, prvo mislim da nisu etnički očišćene. Ima, nažalost, mali broj Srba je ostao da živi na Kosovu, ali postoje ljudi i u Hrvatskoj isto su oterani sa nekih vekovnih ognjišta, ne žele da se vrate, kažu da im je otežano i tako dalje. Ja mislim da jedini način je uključivanjem u lokalnu zajednicu, imate srpsku zajednicu u Hrvatskoj, koja prilično dobro politički stoji i koja na izvestan način brani prava tih građana tamo. Tako mislim da isto i na Kosovu mi moramo da se uključimo, koliko god mi ne želeli da s njima komuniciramo, znate, sada je Vučić napravio s Haradinajem deal. A do juče smo, kao ne može ni sa kim deal, sad može, ali samo njegovi mogu. To je jako opasno. Mislim da moraju ljudi koji dole žive zaista da se udruže i da probaju kao manjina da nađu neki svoj način da to preguraju. Mi kao matica, da se tako nazovemo, moramo da im pružimo svaku vrstu pomoći, moralne, pravne, ekonomski, šta ti ja znam, i svakako moramo da zavrćemo ruku Evropskoj uniji i da ukazujemo prstom na njih. Ali pritom moramo i mi da pokažemo tu vrstu spremnosti za manjine kod nas. Kod nas, jasno. Ocena rada ministra kulture? Pa nemam od 1 do 5. Od 1 do 5. Pa šta znam, ajde da kažemo 2. Pozorišna scena u Srbiji isto ocena od 1 do 5. Pa ja dajem za pregalaštvo i napor, ono što se kaže, dao bi im svima 5, zato što mi zaista radimo u potpuno nenormalnim uslovima. Oskudnih sredstava i tako dalje, tako da eto, ja bih im dao, dajem nam 5 za trud. Ako može, neka nam ispriča neku anegdotu sa snimanja filmova Munje ili Mrtav Vladan, kratku, neku, pošto smo na samom kraju izgleda. Pa eto, mogu da kažem da ja nisam trebao da igram uopšte u filmu Munje, sreo sam Rašu Andrića na ulici reditelja, rekao mu, čujem da snimate film što mene igra Sergej, ne znam, Boki, ovo ono, rekao, što mene ne zovete. On kaže, pa nemam ni jednu ulogu za tebe, imam samo neki negativac mi je ostao. Kažem, pa kad sam ja rekao da ne igram negativcem, kao, pa nisi, ajde dođi kao na probu neko. Ja došao, čito malo, ja kažem, znaš šta, ja bih volao, možda bi moglo, ja bih mogao da igram eventualno da imam neki glas. I on se jede što krenuo kao guturalno, kao neka učiteljica moja iz matematike tako govorila, pa je bilo neprijatno da slušaš. Bila je dobra žena, ali grozno je zvučala. Jasne. I ja sam to tako predložio. I onda su se oni kliberili kao, pa ovo je super, ajmo onda tako, i eto tako sam ja postao Gojko Sisa, što se postao jedan od vrlo poznatih mojih uloga. Evo na samom kraju još 2 pitanja. Da li bi prihvatio da glumiš recimo Ratka Mladića, Radovana Karadžića ili nekog od kosovskih junaka, Obilića, Toblicu, Milana i tako dalje? Samo Obilića bi volio da igram. Šalim se, Žara je to razvalio, nema potrebe. A pa kako ti kažem, ja ne znaš, da li bi voleo, ne mogu da kažem da bi... Da li bi prihvatio, tačno tako glasi? Ja bi prihvatio svaki scenarij koji mi se čini da sagledava neki ljudski aspekt toga. Znate, to su sve ljudi koji su u nekim napetim i teškim okolnostima po meni doneli teške odluke i loše odluke, koji su čak, kako stvari teku izgleda, činili i zla, čućemo i presude uskoro i tako dalje. Ali, znate šta, ja sam igrao i Jaga koji ubije svoju sobstvenu ženu i svog gospodara natera da ubije svoju ženu. Znači, ja sam igrao i ljude koji su ozbiljni demoni. Dakle, prihvatili bi u svakom slučaju da iznesete to? Ja ne biram uloge po tome da li mi se to politički dopada ili ne. Ne bi učestvovao ni u kom pamfletu i ne bi učestvovao ni u kom propagandnom filmu. Ali svaki film koji barata ljudskom dušom i problemima čoveka bih, da. Jasno. I posljednje pitanje, omiljena srpska istorijska ličnost i zašto? I koja je, zašto? Omiljena srpska istorijska ličnost, pa šta znam, meni je Dositej Obradović je ovako dosta drag i Knez Mihajlo mi je jako drag. Knez Mihajlo mi je drag zato što je napravio pozorište i zato što je napravio muzej i zato što je uzeo ključeve grada od Turaka i rekao im da idu u onom pravcu i mi smo kao klinci to bili jako ponosni i sretni na Kneza.
Nažalost, njega su ubili kao i svakog ko pokušava nešto da reformiše ovu Srbiju. A Dositej Obradović zato što je rekao: gospodo, knjige, knjige, a ne zvone i praporci. Gospodine Đuričko, mislim da smo dužni na kraju emisije da pomenemo i vaše projekte koji su aktualni, koji radite, koji planirate da... Pa evo, radim ovaj moj stand-up, idem po... Gde mogu ljudi da vas vide? Idem po Srbiji svuda, ima na nekom Facebooku i tako dalje, mogu da vide da je nastavio. Imam Čačak sad, idućeg četvrtka. Mislim, to će bude super. Snimam nešto u inostranstvu malo i evo... Jugoslovensko-dramsko. Da, radim jednu seriju, 5, koja je na RTS-u, moj kum Balša Đogo to režira, ja se nadam će bude super. I u jugoslovenskom dramskom igram predstave anarhistu, Hotel Slovna promet, Metamorfoze, Otela i tako. Jasno. Gospodine Đuričko, puno sreće i uspeha u daljem radu i super, hvala vam za ovaj intervju. Izvinite malo za kašnje. Nije nikakva. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija Intervju produkcije Balkan Info. Prijatno.